Danas, u praktičnoj ženi, Slavoljub je pobedio opaki rak kostiju, a danas ima životne poruke za ostale. Sve što mi se dešavalo u životu jeste nešto što me oblikovalo takvim kakav sam danas. Evo pravog recepta za najtraženiju vrstu torte na našim prostorima. Plazma tortu. Oh. Ma dobro. Ma idealo, iš. Orzo pasta je najsitnija testenina. Spremamo je sa mladim lukom, sirom i belim vinom. S tobom uvek čovek nešto novo nauči. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.